život i rock'n'roll su za mene jedno isto. Žustar i nemilosrdan, beskompromisan i često udara gde boli. Usponi, padovi, večita borba i ljubav. I kada dođe onih 15 minuta do Fajrunta, još samo malo. Dame i gospodo, baš sam izabrao ovu pesmu za početak ove emisije, zato što moj današnji gost je čovek koji je sa mnom nastupao, u stvari ja sam sa njim, kako god. Ako bi ko u Obrenovcu se setio da napiše knjigu vezanu za sve legende i muzičare Obrenovca, njegovo ime bi zauzimalo sigurno jedan onako poseban tron. Ako bi ko napisao knjigu o tome kako se nosi šešir šmekerski i kako se puši cigareta na muštiklu, sigurno bi on bio autor te knjige. Isto bi bio autor knjige koja bi garantovano bila bestseller sa njegovim nenormalno dobrim smislom za humor. Njegovo ime bi bilo naslovna strana te knjige. Moj današnji gost, legenda Obrenovca, legenda saksofona, Braca Kolarević. Nego šta sam? Ja sam u legendi sve. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Dobro nam došao. Evo, kao što vidimo, znači to je taj šešir styling. Sve ono o čemu smo pričali, mnogo puta sam te citirao, ako si već muzičar i ako si odabrao da se baviš muzikom, onda moraš i da ličiš na muzičara. Tako je. Pa i to jeste način života, znači ako je već način života, onda treba i da se obučeš sladno tome kako živiš. Ja ni jednog molera nisam vidio da je došao u smokingu na posao. A to nisam. A vrlo često... A možda viđam, ima. A vrlo često i viđam i na ulici, tako kad idu u radnu modelu. Hvala ti puno što si došao i što si mi učinio čast da se pojaviš u ovoj našoj skromnoj emisiji koja se zove 15 minuta do Fajrunta, jer svi znamo da je nama, muzičarima, tih 15 minuta jako pitno. I što bi rekao Ljuba, ili se skupljaju kablovi, ili se pije poslednje piće. Last call. Ili se pije poslednje piće, koje je onako baš... Najlepše. Najlepše, a uvek je malo. Znaš kako, najlepše u stvari od svega toga je kraj svirke. Kada sednu muzičari, zaključaju se vrata i onda počinje u stvari dobra priča, dobro zezanje, dobro... Pa i pijenje. Pa normalno, iće i piće. Kaže mi, bracu, mnogo recimo ljudi ne zna tvoju istoriju vezanu za same početke tvojeg sviranja. Kako si došao, kako ti uopšte saksofon zapao za oko, uho? Kako je uopšte došlo do toga da ti počneš da sviraš saksofon? Znaš kako, prvo, ja sam bio izuzetno vezan za klarinet. Kao dete sam hteo da odem da kupim neku glupost. Preko puta moje kuće je duvan, prodavnica bila i tamo su bile neke igračke, ne znam, ja sam imao 7-8 godina. I sad, baba svakog prvog da kintu u penzije i ja sam rešio da kupim tamo neku igračku. I onda sam ušao ovako u tu prodavnicu i pogledao i video jedan saksofon od plastike. I ja sam rekao, dajte mi ono. Normalno nisam imao dovoljno novca, ali to je komšija bio, nema problema. To se završavalo preko roditelja. Evo ti, sine, izvoli. I ja sam otišao tamo na kraj dvorišta mog, tamo su nekad bile neke trešnje, jabuke. Ja sam duvao kao majmun ceo dan dok nisu neke plastike ispale iz njega. I onda sam kasnije razmišljao, u stvari, kad sam došao u situaciju da uzem klarinet, da ga sviram, onda sam se setio tog momenta iz detinjstva. I onda sam došao do zaključka da u stvari svako u svom životu ima zabeleženo šta treba da radi. I taj moment kada je presudilo. To je to, definitivno.
sad klarinet, klarinet. Kad sviraš klarinet, ti možeš sviraš sve vrste saksofona. Znači, po tonalitetima ti možeš da na klarinetu možeš svaki saksofon da sviraš. Normalno moraš da razmišljaš malo da... Ja sam probao da sviram, to je, ja mislim, jedini instrument koji sam probao da sviram, da nisam uspeo ni jedan ton da proizvedem, sem one škripe od no, stiskanja. Znaš, prvo što se uči u suštini, ja sam, na primjer, imao neke učenike i odmah na startu objasnim roditeljima, potrebno je mnogo vremena da se samo dobije ton. A kamo li ono kasnije šta dolazi, učenje skala, učenje ovoga, učenje, to je, znači, dug proces, za razliku od, recimo, klavira ili... Nijedan taj instrument nije lak za učenje. Ali da bi dobio ton, treba ti dosta vremena. Kao i za violiniste, oni uče 2 godine da stoje samo i kako se drži violin. Kako se drži, da, instrument. A to je... Ja sam čuo da je zahtevan instrument, probao sam, shvatio sam da ja sa tim stvarno ne mogu da se uplićem, ali zato imamo vele majstore koji to rade fantastično. I što bi se ja sad tu trpao bez veze kad već ima... Imaš ti tvoj glas koji je prva liga, tako da ne sekiraj se ti za to. Hvala ti puno. Nekada davno, kada smo bili u ovom studiju kod Duxa Orion, da, ti si sedeo tu i tu je ono bilo večer i puno anegdota, puno priča, puno sviranja, puno muzike. I ja sam tada čuo da si ti napustio siguran posao, da, sigurnu kintu, samo da bi svirao saksofon i da si se zatvorio u studio i svirao. E sad mi hoću nešto da mi pričaš o tome, kako se to desilo. Pa dobro, ja sam radio na elektrani. 8, kao i svaki Obrenovčanin što ima želju. 8-9 godina sam radio na elektrani. U isto vreme sam i svirao. Znači, spavao sam možda 3 sata dnevno. Jer tada se sviralo u stvari svaki dan. Nije bilo ono... Sve da, sreda je bila kao sportski dan. Onda se, znaš, nemoj džabe ići u kafanu da sviraš. Da. I jednog dana sam prelomio. Da li hoću da budem ovo ili ono, šta hoću da budem u životu. To mi pomogao, mogu ti reći, Mirko Dragićević, pevač. Mm-hmm. On je rekao, braco, zašto se mučiš, kreni čoveče i obiđi ceo svet, kaže, umjesto što sediš ovde sa nama. I pričaš svaku dana istu priču. I to jeste na mene uticalo, jer mnogo su ti dobri ljudi bili na elektrani što su radili sa mnom, znaš, stvarno prva liga. Ali jednostavno, svako jutro pije se kafica i onda, znaš, ono, obraću se iste priče, obraću se, i onda sam shvatio, ja to ne želim. Ti nisi iste priče. I ja sam onda otišao kad je najbolje bilo, znači tada je elektrana primala dve plate mesečne smo imali. Da. Ante Marković je bio dinar Marka, ja dam otkaz. E sad... suština svega toga jeste, ja sam otišao i stvarno sam i odlično radio i bio dobro plaćen. Čak sam imao bolju kintu nego na elektrani što sam radio, razumeš. Međutim, posle toga je došla ona nesreća, onaj naš deo života koji je nenormalan, onaj pad, a to su ratovi, sve te gluposti koje su se desile. Ali to je život, to je rock and roll, kako bi rekli? Da, to je rock and roll. Da, mi često se upotrebljava ta reč, ali ne živi svako rock and roll na pravi način te reči. Bez obzira koju muziku svirao ili slušao, opet je to neki unutrašnji onako bunt koji čovjek ima u sebi. Pa ne znam da li si primetio, ja sam odsekao rebi se, vidio? Jesam, a mislio sam da si ga spakao ispod šešira. Ne, u ime bunta sam. Znači, ja i dan danas živim rock and roll. Da, naravno. Znači, to je moj vid bunta. Jednostavno, nema sviranja, nema gde to da radiš, da uživaš, da... Ipak mi uživamo u svemu tom. Koliko god neko mislio, kao da, vidi ga šta radi tamo neki put. Pa ne može muzika da se radi, da se svira, ako, bar ne može dobro da se radi kao što ti radiš, a da u tome ne uživaš. Mora da postoji taj moment. Braco, moram da ti postavim jedno pitanje koje je isto legendarna priča. Ti si učestvovao u nekom stvaranju albuma, odnosno svirao si na albumu Riblje čorbe. Jel tako? I imao si neke sigurno anegdote na tom snimanju, pa bih voleo da kažeš ljudima koje pesme si svirao, da li se sećaš? A pa dobro, to je u stvari naziv
sasvim je malo ovaj, zatekao, to je naziv albuma je Noeva Barka, ja mislim. Aha. E, u toj pjesmi sam ja svirao ovaj, gomilu, na snimavanje je bilo, znači ono, sviram tenor, pa sviram sopran, pa sviram alt, onda smo to lepili, pa ispalo kao duvačka sekcija. Međutim, ovaj Džinđer je rekao kao, šta su mi duvački orkestar ili rockeri, znaš, i onda je to malo kasnije, vidim, i smanjeno, ali nebitno, zakačio sam se za tu ovaj, priču. A interesantna stvar je bila, ovaj, u studiju smo, snimamo i sad onaj proziva ko je sljedeći, znaš. Da, da. I sad Željko, Bože, kako se preziva, ne mogu se sjetiti, on je kompozitor, kaže, Bora Čorba da se spremi, a on drži ovako pivo i kaže, gdje da stavim ovo pivo? Bora, daj meni, znaš, znaš, pridržat ću ja. I ako mi je dao onu čašu, ja uhvatim i sabijem celu čašu. Nikad u životu nisam popio toliko brzo ovaj pivo, znaš, ono, ali neću da kažem šta mi je rekao tom prilikom. Pa da, on je ovako inače čovjek poznat koji nije ovaj, na jeziku prljav. Ali verujem da bi mu ti odgovorio. Mislim. Ne, ma, smijali smo se baš, ono, kaže, ajde ne kažem šta je rekao. Dobro, ne. Ali dobro sam mu pridržao pivo. Još jedna stvar vezana za tvoju široku karijeru. Mi sad trebali bi da snimamo jedno 15 sati, ja mislim da bi sve uspeli da pohvatamo, ali ja mislim da hoću da dohvatim one najbitnije, najvažnije momente. Ti si svirao sa, dugo godina si svirao sa legendom naše muzike, sa Luisom, je tako? Da. 9 godina. 9 godina si svirao sa njim. Pa me interesuje ta saradnja, kako je to išlo, kako si uopšte došao do toga. Kako te je on našao po... Kako pa te... znaš kako, u stvari, krenulo se. Prvo treba, opet da kažem, eto, rock and roll, tako. Ovaj, ja sam svirao u grupi Frenki. Znači, Miša Mijaljović, Frenki, tako. Tako je. Ovaj, njemu sam zahvalan, ono, što kažeš do groba. Ovaj... Jel to možda, izviniš što ste prekidam, to je preteča Nevernih beba, je li tako? U tom periodu? Neverne bebe su otišle, u stvari tadašnja ekipa Frenki je izašla cela i postali su Neverne bebe. Aha. A onda se oformio drugi bend, Aca Metini, Stevan Imčević, Igor Malešević, ovaj... Pančevac, klaviriste, znači katastrofa, kakvi muzičari su to bili. Ja sam tu bio, ono, posljednja rupa na sviranju. Ma, da, nisi bio sigurno. Pa, ne, tu sam naučio, Buceo, znači tu sam naučio gomilu stvari. Sa sreće što su svi ti ljudi koji su šmekeri, znači vrhunski muzičari. E, oni su rekli, slušaj, ajde ovo probaj ovako da sviraš, a ovo probaj ovako da sviraš. I onda su me oni uveli u stvari u neki taj jazz rock, ali stvarno su me uveli u to. Tako da ja kasnije kad sam svirao, da li sam svirao jazz, da li sam svirao ovaj, rock, muziku, pop, sve ti je rock, bilo nešto, lako poslednjih? To je bilo, neću da kažem smešno, nego to je bilo lako meni. Uživanje. Zato što su mi jednostavno na vrlo jednostavan način objasnili gomilu stvari. Da. Tako da sam i njima zahvalan u svakom slučaju. E, tu me je Luis ovaj, slušao, dolazio je na probe, pošto on sa Mišom dosta dobar prijatelj. Ovaj, bio i jednom smo svirali neku stvar, ne znam ni ja šta, ne mogu se sjetim, neka grupa, nebitno, mnogo zahtevna stvar i sad treba improvizacija na sopran saksofonu da ide. Ja uhvatim, ladno osviram takvu narodnjačku ovaj, u svu tu harmoniju koja je nenormalna, znači neka džezijana je bila, razumeš, a ja osviram narodnjački. I ovaj stane ovako gleda u mene i kaže, da li si ti normalan? Ti mi trebaš. I onda je rekao, da, kao, jel bi ti hteo da sviraš sa mnom, međutim, ja sam stano i mislio tako, izvini, molim te, nisam spreman još uvijek da sviram s tobom. Kad budem bio spreman, ja ću se nazvati i pitaću ti da li ti treba saksofon. I ti ćeš mi reći, treba mi, ne treba. Pošteno. I prošlo je, šta ja znam, jedno 4-5 godina, i ja shvatim da je vreme, da mogu da sviram sa njim, nazovem ga, međutim, nije on mene primio u bend. Mene je primio Braca Dukić, to je njegov menadžer bio, i onda sam ja morao da idem, sećam se svirka u Šapcu, i 4 sata je svirka trajala, ja sam morao da sviram sve,
iako ne znam ništa. Znači, znao sam pet stvari od njega da ociram. Kako se kalio čelik? Razumeš, ali on krene, na primjer, neku jazz pesmu, razumeš, ili recimo Just the Two of Us. I sad čuveni solo na saksofonu, mislim, znaš, ono, katastrofa. Ja sam se tu dosta dobro provukao, nisam pravio kikseve, nisam pravio gluposti. I posle toga Braca Dukić mi je rekao vrlo prosto, primljen si u bend, ali nećeš dobiti ni kinte dok ne naučiš ceo program Luisa. Kada budeš naučio njegov program, onda ćeš da počneš da dobijaš platu. Sljedećeg utorka ja sam ocirao celu njegovu svirku, spremio sam sve njegove stvari, uzeo sam snimke, uzeo sam ovo, svašta sam pokupio i Braca mi je tog utorka rekao, izvoli Braca, to je tvoja lova. Eto. Samo upornost. Znači, naravno, ništa... naravno, znači ništa ne ide preko noći, pa čak i za takve majstore, kažete si ti. Pa znaš kako, ja sam umeo da vežbam dnevno 8 sati, razumeš, a tad kad sam trebao da dođem kod njega, onda sam 11 sati vežbao dnevno. To je, pa to je, vežba je sve. Pa, treba imati talenta, naravno, ali ako nema vežbe, onda džabe ti talenac. To znaš se... kako, ima jedan problem, Luis je rekao, kaže, u ovom bendu smem samo ja da grešim. Mislim, ne ja kao ja, nego Luis. Da. Kaže, ja kao Luis mogu da grešim, a vi ne smete da grešite. Da bi on smeo da greši, vi ne smete da greši. I onda je ta, mada iskreno da ti kažem, ja nikad nisam čuo da je pogrešio. Po snimcima, ja sam ga slušao samo na snimcima, i ja nikad nisam čuo na koncertu, sećam se, boli ga grlo, znači hoće da padne u nesvest koliko ga boli. Otpeva ceo koncert kao da se ništa ne događa. Transformiše se čovjek. Znam ja po meni, ja sam izlazio i sa temperaturom i sa upalom grla i sa gnojnom anginom i čime i izađem i to nema. A opet na kraju svirke utaje ono, padaš i ćao. Ali valjda taj adrenalin proradi nešto. Ne znam šta. Najvjerovatnije. Sigurno. Nešto je vezano za to. Pošto ova naša emisija 15 minuta do Fajronta je humanitarne prirode. Znači mi sve ovo radimo da bi skupili neki novac iz emisiju. U emisiju će ide ime i broj na koji treba da se pošalje poruka, SMS ili kako ko već može. Mislim, ja koji se družim sa muzičarima i vi muzičari... Družiš se. koji nama je najmanje što možemo da uradimo jeste da učestvujemo u svirkama koje neko organizuje humanitarnim povodom. Sigurno. Da li misliš da je to malo zastupljeno u našem gradu, Obrenovcu i okolini? I da li misliš, da li postoji mogućnost da li će neko imati sluha posle... Jer sama poenta ove cele naše priče je da pozovemo tako neke ljude koji su spretni da angažuju, da organizuju tako neke stvari. Da li misliš da je malo svirki, da je malo takvih organizacija u našem gradu? Pa sigurno da jeste. Ja sam učestvovao u nekim to je neminovno, to situacijama, sigurno. Razumeš, međutim to je sve malo, da kažem. Malo je to. Treba više. A postoji mogućnosti, mislim, nekad davno ovde u starom bioskopu je bila gitarijada, znači bilo je ako govorimo o rock'n'rollu. Da. Znači, bilo je gomilo bendova koji su svirali rock'n'roll. A sad, ajde da se ne vežemo samo za rock'n'roll. Ajde da se vežemo za bilo koju vrstu muzike, pošto sam ja svirao i starogradsku i narodnu muziku. Mislim, stvarno, ajde da kažem, lutao sam, tražio sam valjda sebe. Sve si muzike svirao? Pa sve što može se svira, razumeš. Nisam klasiku svirao. Ali... Znači, ajde da ne bude vezano samo za rokere, ali vidiš da su rokeri opet ti koji kreću inicijativu. Da. O tome se radi. To sam rekao prošli put, izgleda da je manje para, više duše. Pa, otprilike. Nepisano pravilo. Pa, najverovatnije, znaš. Ja sam svirao, zadnjih 4 godine svirao sam sa Rio bendom iz Beograda. Da. To je pop rock. Bend, tu nema para, tu nema života. Mislim, u smislu... plaćanja računa i, ne znam ja, snalaženje. Jedino lepi moment je kad se svira. Ali to je uživanje, znači ja dođem u kući lakši 20 kilo. Od lepote neke, od uživanja.
E sad, da bi trebalo da se organizuje, treba da se organizuje. Znači, da postoji mogućnost, da ima muzičara, ima gomila muzičara. Sigurno bi svi pristali, svi prihvatali. To može svake nedelje da se organizuje, samo ko hoće. Jer nam naše to malo, ne treba tu ne znam nija koliko da se daje, da se ulaže novca. Ne treba to ni da budu ne znam kakve specijalne bine, ni ne znam kakve specijalne, samo da se napravi nešto da ljudi se skupe, da dođu i da ovaj, humanitarno deluju. Kako bih rekao. Braco, hvala ti puno što si odvojio vreme za nas, za ovu emisiju 15 minuta do Fajronta. Čast mi je što te poznajem, čast mi je što sam delio binu sa tobom neko vreme, u nekim momentima. Čast mi je što si tu i podelio tu sitnu priču koja može da bude da pričamo 15 dana o njoj. Hvala ti mnogo i želim ti sve najbolje u ovim vremenima kakva su takva su. Hvala tebi, Buce, što si me zvao i meni je čast eto, što prisustvujem nekom početku. Ja volim početak. Tako je. Znaš, i Temptation sam voleo zato što su oni započeli nešto. Razumeš? Hoću da plačem kad krenu da pevaju, razumeš? Zašto? Oni su stvarali nešto. Ti sad sa ovim ljudima koji su ovde oko nas, ti nešto počinješ da stvaraš. I ja ti želim da to bude nešto veliko. Da izađe na nešto što je veliko. Ja ti se zahvaljujem, iako je moje skromno onako stvar koju ja želim da postignem nije da uzdižem sebe ili da uzdižem bilo koga. Svi ovde koji dolaze su ljudi koji već imaju neku karijeru iza sebe i ljudi koji su ispunjeni i koji su ostvareni u tome što rade. Samo je poenta da se ta dečica što lakše i što bolje izleče. Što kaže, neka nam je i Bog pomoć. Hvala ti mnogo. Dame i gospodo, vidimo se u sledećoj epizodi. Moj sledeći gost je takođe iznenađenje. 15 minuta do Fajronta, vidimo se.